Srećom postoji. Narod se leči i bez doktora hiljadama godina. Priroda je izvor mnogih lekova, to ljudi ne znaju, ali ogroman broj savremenih lekova su derivati prirodnih supstanci koji su izmenjeni farmakotehnologičnim postupcima i prilagođeni da budu efikasniji, da budu lekovi. Jedan od tih lekova je potpuno neverovatno, na prvi pogled zova. Ekstrakt zove, biljka zova je lekovita i njen cvet i plod su lekoviti. Oni i kad se kuvaju, ostaju lekoviti. Dakle, narod je to znao vekovima i postoji lek koji u sebi sadrži ekstrakt zove se bimonal.